mnogo stvari se promenilo na bolje, ali i dalje ostaje taj neki osjećaj, i to nije samo osjećaj, to se realno dešava, stigme, diskriminacije, posebno u zdravstvenom sektoru, što je onako To sam htjela da vas pitam. malo... Kako je to moguće? Pa ja često kažem da to nije, da to nije realna slika. Da je u stvari, mislim da je u svim oblastima podjednako, ali obzirom da HIV pozitivni ljudi, pošto prosto kao imaju HIV, pa su obavezni zbog svog zdravlja da redovno idu na kontrole kod lekara, Da. da su najčešće vezani za zdravstveni sistem, pa onda najčešće i tu. Već drugi nivo je socijalni sistem, tako da samo zbog toga. I onda recimo često se ljudi žale da, ne znam, u čekaonici gde ima 30 pacijenata izađe sestra i kao, gde je Petar sa HIV-om, ajde nek uđe. I onda možete da zamislite kako to izgleda u velikom gradu, a zamislite u malom mestu gde svako svakog zna. Da li se radi na edukaciji očigledno i zdravstvenih radnika? Rekli ste da edukujete mlade u školama, na fakultetima. Da li postoji Da, neka edukacija i... postoje edukacija, kontinuirana zdravstvena edukacija zdravstvenih radnika i socijalnih radnika. Međutim, ta edukacija ne samo među udruženjima, nego i na nacionalnom nivou nije kontinuirana u bukvalnom smislu, nego sve se svodi na to da li postoji projekat ili program koji se u određenoj godini sprovodi, pa u okviru tog programa. Posebno što je u pitanju HIV, retko ko da, ako to nisu samo udruženja ili Nacionalni institut za javno zdravlje Batut da ima određeni projekat ili program u toj oblasti, prosto nisu, opet nismo prioritetna tema da bi toliko, ali postoji. Međutim, to, znate kako, ako to postoji, vi danas edukujete, ne znam, stotinu zdravstvenih radnika, recimo stomatologa, ali to nije dovoljno, jer konstantno dolaze novi, mladi stomatolozi. Primera radim, kada godinama su se pacijenti i dan danas žale i prosto nemaju kome da se žale. Mi smo imali nekoć onog zaštitnika u domovima zdravlja, zaštitnika ovog zdravstvenog osiguranja, pa sad po novom imamo zaštitnika prava pacijenata koji se nalaze u lokalnim samoupravama. Znači, nije vezan za zdravstvenu ustanovu kao oni pre, pa su pacijenti verovali u odnosu na to da nikad se nije pozitivno rešili njihovi slučajevi za koje su se žalili. Smatrali su da prosto neće osoba da pokreće nešto protiv institucije koja je plaća. Prosto ako radim Da. u domu zdravlja, sad ću ja da... Tako da, i onda smo recimo, pošto kad god su se ljudi žalili, druga strana bi rekla, a to su individualni slučajevi, retki, ne dešava se to baš tako često, i na tome se uvek završavalo. I onda je 2013. godine Poverenica za zaštitu ravnopravnosti od Saveta Evrope i od Evropske unije uspela da dobije jedan grant da po prvi put u Srbiji uspostavi mehanizam situacionog testiranja. I taj mehanizam je jedini mehanizam testiranja koji je prihvatljiv na sudu. Mi danas znamo da recimo sud ne prihvata ako vi snimate nekoga, Da. a nemate njegovu dozvolu da snimate, ne prihvata iako imate dokaze ubistva. Recimo, a ova tehnika ili metoda se prihvata na sudu i ono što je recimo karakteristično, ja tada to nisam znao jer ja sam tek bio na početku aktivističke karijere, da je prvi put u stvari i u Srbiji i u Evropi da su HIV pozitivni ljudi radili to istraživanje. I stvar je bila u tome da sam ja tako bio pun elana i pun volje i želje da budem deo tog programa i prošao sam sve te edukacije da bi ja mogao da budem tester. I ja sam onda rešio kao sad ću ja da krenem i sad tu postoje procedura kako sve to ide. Uglavnom, stvari u tome, ja se recimo pojavim kod stomatologa, zakažem
pregled, ne mogu sad, bitno je da zakažem da on upiše u knjizi tamo moj ime prezime i onda kad zakažem, onda te kažem čisto, eto, iz nekih moralnih potreba, želim da vam kažem da imam HIV, iako to ne treba ništa da meni. I onda dobijate reakciju sa druge strane. I ja sam rešio da kao, pošto smo mi sa poverenicom dogovarali da li ćemo da radimo uživo to testiranje ili telefonski, ja sam rekao uživo, zašto telefonski, ja inače govorim javno o svom HIV statusu, zašto bi se stideo i sramotio da odem. Međutim, pogrešio sam, uradio sam 20, otišao sam u 20 stomatoloških ordinacija u Beogradu, u 19 sam bio odbijen. Iskustvo koje sam doživeo u tih 19 ordinacija su dovele do toga da sam ja već sutradan pozvao poverenicu i rekao da bih ja volao da mi ipak to testiranje, pošto je tek počelo, nastavimo telefonskim putem. Da. Jer zaista je bilo teško, prosto neočekivano. To su takvi izgovori. Ja nisam video, samo na jednom mestu je bilo onako, bila je nezgodna situacija gde je ta osoba koja je bila, to je neka medicinska sestra ili šta, pozvala tog nekog kolegu koji je valjda neki izbacivač koji je bio veoma arogantan i agresivan i bezobrazan. Ponašao se prema meni kao da sam ja sad tu došao i kao da samo moje prisustvo u njihovoj ordinaciji širi HIV. I došao sam da ih ubijem i ne znam šta. Strašno. Kada je to bilo? Koje godine? 2013. Znači to nije bilo toliko davno. Nije bilo toliko davno. I onda smo mi posle mesec dana rešili da nastavimo. Poverenica nije bila za to da odma, da prosto kao ja malo dođem k sebi i da prihvatim sve to. I onda smo radili testiranje telefonski, isti ovaj proces, samo telefonskim putem, 275 stomatoloških ordinacija, petina je odbila. I ta petina koja je odbila, znači 64 stomatološke ordinacije su nas odbili, to su prave one odbijenice, onako, diskriminacija dreće sa svih strana. One izgovore poput javite se za mesec, dva, tri ili javit ćemo se mi vama, trenutno nemamo slobodnih termina ili recimo trenutno planiramo renoviranje, pa ajde da se čujemo. To nismo beležili kao diskriminaciju. Jeste, svesni smo da jeste, ali je nismo beležili. Ali zato smo beležili izgovore da ne mogu da mi pruže zdravstveni pregled zuba, kamoli ne, zato što nisu edukovani da pruže zdravstvenu uslugu HIV pozitivnoj osobi, zato što tu postoje neke posebne procedure i specijalni protokoli. Ne postoji nikakav specijalan protokol, nego protokol jedan za sve. Da. Je protokol isti, znači uvek mora da postoje zaštitne rukavice, maska, naočare i sve ostalo, da bude sterilno i tako da, za sve, jer nijedan doktor, gde god da radi, ne zna, često ni pacijent ne zna šta sve ima u svom organizmu. Tako da uvek mora da ne postoje upravo to. Onda izgovor da im nisu kvalitetni sterilizatori za HIV, što je apsurdno smešno, onako kao za malu decu, i tu je odmah moj protiv odgovor. Recimo, postoje neke druge bolesti, postoje recimo hepatitis C koji na enormno visokim temperaturama opstaje. Ako vi nemate kvalitetan sterilizator koji ubija HIV virus, medicina kaže da HIV u dodiru sa vazduhom sam od sebe umire. Ako takav virus koji sam od sebe umire u dodiru sa vazduhom, ne možete da sterilišete, kako onda hepatitis C, B i tako dalje. Pa recimo da se stomatološke usluge pružaju isključivo i samo na stomatološkom fakultetu, što opet nije tačno. Da pa i ne bih. Da. Bilo je tu onako i na tom nekom ljudskom nivou pogrdnih izraza i
pretnji i svašta nešto i zaista veoma, veoma edukativan moment u mom životu. Ono što je bilo strašno nakon toga, što su mnoge stomatološke ordinacije, kad su saznala, kad se to već čulo i saznali, da je to u stvari taj neki pravični proces i da će tu biti neke tužbe, pritužbe, šta li već, onda su počela zvanja što poverenicu, što mene i moje ljude koji su radile u tom istraživanju. Baš je bio veliki pritisak na obe strane. Ono što je meni fascinantno, da to je to istraživanje odjeknulo ne samo u Srbiji, nego na evropskom nivou. Ja sam, verujem, zahvaljujući tom istraživanju, veoma brzo i prepoznati 2014. postao član Evropskog foruma, kao neko koji je sproveo zakon i dokazao diskriminaciju. Upravo tako počinje televizijski prilog koji je urađen, ja bih rekao, po direktivi. Tako da se sve završilo sa tim jednim jedinim prilogom gde je poverenica rekla svoje, ja sam rekao svoje. U suštini ono što jeste tako, da nama nije bio cilj da ocrnimo stomatologe, da ne znam, sudimo se sa njima, da, nego prosto da i da ukažemo da se to dešava, jer uglavnom kažu to su pacijenti sa HIV-om, njima, da li je to istina, to su retki slučaje, ne treba verovati, znači da dokažemo da se to dešava, da ukažemo i zdravstvenom sistemu, a i opšte sistemu i državi da to postoji i da treba da se menja i da nekako baš zbog date situacije zajedno sa tim stomatološkim ordinacijama radimo na njihovom prosvećivanju i edukaciji. I ono što je dobro ispalo iz svega toga, da mi sad u Beogradu imamo nekoliko stomatoloških ordinacija koje prosto s punim srcem pružaju podršku. Koji su profesionalci. Jeste, upravo. Ali bilo je potrebno zaista da, eto, desi se i to, da svi negde tih nekih 5-6 meseci koliko je trajao taj proces istrpimo svakojake uvrede, pretnje i sve i svašta, da na kraju sve to ispadne lepo i da čak najviše sarađujemo sa stomatološkom komorom i prosto svi su na kraju shvatili da nije bilo zle namere i negativnih misli, nego da prosto svima nam je bila želja da podignemo svest, da zajedno radimo na dobrobit ne samo HIV pozitivnih, nego svih pacijenata.